Poštovani gledalci, dobro vam veče. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Dijagnoza. Mi večeras govorimo o roditeljstvu, o tome šta u savremenom društvu, u savremeno vreme znači biti dobar roditelj. U čemu se ogleda to roditeljstvo? Kakav roditelj treba da bude, naravno, u skladu sa svim savremenim tehnologijama i trendovima? Da li se onako kroz godine i decenije nešto promenilo? Da li dete treba da bude dete, a roditelj roditelj? Kako izgleda taj odnos i kako bi trebao da izgleda? Šta znači kvalitet u čitavoj toj priči i zapravo u čemu se ogleda ona prava mera? Da li i u čemu savremeni roditelji, odnosno roditelji našeg doba, greše, gde greše, zbog čega greše, da li negde vagaju i stave na jedan tas možda svoju karijeru, svoj posao, a na drugi dete, možda ga i zanemarujući, a možda i ne, da se niko ne uvredi. Kako bismo dobili odgovore na ova i još neka važna pitanja, ja sam u goste pozvala stručnjaka. Na moje veliko zadovoljstvo, sa nama je profesor doktor Jelisaveta Todorović, redovni profesor Filozofskog fakulteta u Nišu, katedre, odnosno departmana za psihologiju. Profesorka, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, Marija, vama i vašim gledaocima. I zaista želim da izrazim i ja zadovoljstvo što ste me pozvali u emisiju i što ja u stvari u koncepciji svake vaše emisije zaista uživam. Hvala vam najlepše na tome. Eto, Radio Televizija Bela Mi se trudi da uvek budemo u skladu sa savremenim temama i onim što je važno da gledaocima možemo da donesemo na ovaj ili onaj način sve što je bitno u vidu informacija, podataka, saveta, preporuka, pa eto neka tako bude i večeras. Volila bih da ovu priču počnemo nekako od početka, govoreći o savremenom društvu i o našim savremenicima, odnosno roditeljima koji su sada u 21. veku, pa da krenemo nekako priču od toga šta danas, profesorka, znači biti dobar roditelj. Pitanje je vrlo važno u svakom slučaju zato što se zahtevi savremenog društva svakodnevno usložnjavaju kada je u pitanju i pojedinac i porodica. I onda danas savremeni otac i majka u stvari nalaze mnogo izazova u odgajanju dece. S tim u vezi je važno da uvek budemo budni, da uvek možemo da posavetujemo mlade roditelje, da oni imaju adresu na koju će doći i gde će moći da dobiju korisne informacije. Dobro. Znate, zašto kažem informacije? Zato što roditelj zaista ne treba da bude uplašen te roditeljske uloge. A ako zatrpamo mnoštvom nekih zahteva mlade roditelje, oni će u stvari posumnjati u svoje kompetencije. U svakom slučaju, odgajanje dece počinje od raznih, da kažem, saveta, najbliže rodbine, priručnika koje čitamo, o tome kako se dete razvija, od savjetovališta za majku i dete, a svakako i od raznih, da kažem, brošura, knjiga, emisija kroz koje počinjemo da učimo šta znači kompetentno roditeljstvo. Divno je bilo nekada pre 50 godina kada se znalo šta se sme i šta se ne sme i kada su roditelji imali neki prećutni konsenzus oko toga kad dozvoliti da se izlazi, šta dozvoliti deci da koriste, ne znam, od tehnologije, šta im dozvoliti da obuku, da nose, kako da se zabave, kada da dođu kući. I onda ste mogli da kažete svom detetu ne može, zato što ja tako kažem i zato što se na tom uzrastu ne dozvoljava to, to i to. A onda kad ono pita svoje vršnjake, u stvari dobije slične stavove njegovih roditelja. Danas to je nemoguća misija. I zato to i jeste jedna svojevrsna teškoća za roditelje. Ono što bismo mi zabranili našoj deci, oni vrlo brzo preko telefona provere sa svojim vršnjacima i onda vide da tu standardi jednostavno nisu jednolični, da neki roditelji nešto dozvole. I onda kako vi sad da zabranite svom detetu nešto što je svima dozvoljeno? Znači, to su izazovi savremenog roditeljstva. Naravno da je izazov i svet kompjutera, interneta, društvenih mreža, gde deca komuniciraju, a roditelji to ne mogu da otprate.
nisu svi jednako vešti. I onda oni prave neke svoje svetove u kojima razmenjuju informacije, u kojima se, da kažem, takmiče za pažnju, popularnost, gde trpe, zaista trpe i neku vrstu socijalnog pritiska, uvreda, izolacije i njihov unutrašnji svet je prilično kompleksan i ranjiv. Šta znači biti dobar roditelj? Dobar roditelj treba da prati svoje dete, treba da mu pruži podršku, treba da ima kapacitete i da zabrani, treba da prepozna šta je to što njegovo dete nosi u sebi i naravno da mu dozvoli da se odvoji od roditelja. A kada je reč, pominjete malo čas i neka prošla, odnosno davna vremena, možemo li da kažemo nekako da uporedimo šta se i na koji način promenilo u odnosu na recimo pre 50 ili 100 godina, kakav je tad bio odnos, kako je tad bilo roditeljstvo, kako je danas i šta je recimo u jednom slučaju, a šta u ovom sadašnjem dobro? Pa nekada je prosto i vaspitanje i negovanje porodičnih odnosa bilo u okviru jedne ustaljene tradicije i kulture. I prosto ono kako su nas vaspitavali, naši roditelji, tako mi vaspitavamo našu decu. I tu postoji jedan kontinuitet, jedna sigurnost. Kad je reč o tom nekom periodu pre 50 pa i 100 godina. S druge strane, nisu bili veliki zahtevi u pogledu školovanja kada je reč o deci. Ako baš govorimo o tom nekom periodu pre 100 godina, recimo da je to početak 20. veka, obavezno školovanje nije bilo. Devojčice su završavale niže razrede sa, da kažem, sticanjem veštine kuvanja i brige o braći i sestrama, već su bile zrele za udaju i očekivalo se da uđu u svoje porodične vode. Za mladiće je bilo važno da budu hrabri, da budu odvažni, da umeju da rukuju oružjem i da umeju da zaštite porodicu. Kada odu u vojsku, to je bila garancija da su zreli. Vremena su se prilično promenila. Danas, bukvalno, mladi roditelji ulaze u jedno polje neizvesnosti kako će obavljati tu roditeljsku ulogu, da li će umeti da na vreme reaguju, da na vreme prepoznaju kod svoje dece ono što nije dobro, a pri tome niko do kraja ne zna kakve sve zahteve savremeno društvo stavlja pred roditelje i naravno i pred bračne partnere. Više nije, da kažem, tradicija u kojoj je bila prepoznatljiva početkom 20. veka i sredinom 20. veka da je porodica svetinja, da se mora sve trpeti, da se ne sme narušiti to porodično jedinstvo. Mm-hmm. Mi smo svesni na dan porodice, jel tako? Tako je. Da je veliki postotak brakova koji su razvedeni, tako reći četvrtina, da imamo mnogo jednoroditeljskih porodica, samohranih roditelja, da su porodice uglavnom sa dva deteta, retko kad veće, da veliki broj mladih živi zajedno u kohabitaciji, a pritom se ne vidi, da kažem, roditeljstvo ni na dugom štapu. Znači, neka nesigurnost u pogledu kompetencija za roditeljstvo jeste obeleže savremenog doba. Jedan strah od toga kako ćemo uspeti da odgojimo svoje dete i da li će to dete zaista dobiti unutar te neke porodice sve ono što mu je potrebno, a da pritom negde ne ugrozimo i sopstvenu individualnost, sopstvene profesionalne ambicije. I čini se da to zaista stoji u nekakvoj koliziji. Danas, da kažem, uprkos mogućnosti da mnoge informacije dobijemo i brže, i efikasnije, one zahtevaju vreme, one nas drže u jednoj, da kažem, zavisnosti od interneta, od društvenih mreža, od mogućnosti da komuniciramo sa celim svetom da bi što bolje obavljali svoje profesionalne obaveze. Gde je tu prostor za dete? I to jeste izazov savremenog roditeljstva. Moramo da pronađemo vreme, strpljenje, prostor u kome smo sa svojim detetom, njemu posvećeni
i gde možemo da razgovaramo. Čini se nekad da biti roditelj nije zapravo nimalo lako, da je to ne samo jedno nezanimanje, nego čitav način života. To je nešto čemu mora kompletno da se posveti čovek, dakle, u svakom svom segmentu i u svakom trenutku. Pa šta zapravo sve obuhvata i podrazumeva roditeljstvo, odnosno biti roditelj? Biti roditelj podrazumeva da pratimo potrebe svoje dece, one, da kažem, bazične, vezane za ishranu, za garderobu, za zdravlje, za obrazovanje. Da pratimo razvojne potrebe, jer naša deca kako rastu, sve manje su vezani za roditelje, a sve im je bitnija ta vršnjačka grupa koja postaje oslonac njihovoj nezavisnosti. Mi ne možemo da uspostavimo jednu vrstu asimetričnog odnosa u detinjstvu i u adolescenciji. Ipak moramo da pratimo potrebe adolescenta da bude uvažen i da njegovo mišljenje jednostavno čujemo. Ne možemo ga potceniti, ne možemo tek tako lupiti šakom o sto i reći bit će ovako kako ja kažem. Znači, naravno, postoje neke potrebe koje ne planiramo, ali se dešavaju u nekim incidentnim situacijama, gubitaka, bolesti, razvoda. I tu takođe roditelj na prvo mesto valja da stavi potrebe svoje dece. Ja se bojim da negde jedan broj roditelja nije nekako zadovoljio svoje potrebe. I uvek je gladan pažnje, vremena za sebe. I čini mu se kao da je porodica i roditeljstvo lišavanje jednog važnog prostora za sebe. Roditeljstvo podrazumeva da smo negde sa sobom raščistili, da su nam deca i zajedništvo u prvom planu. To je obično dobar pokazatelj i održanja porodice, a i dobrog roditeljstva. A kada je reč zapravo, recimo, o pravilnom razvoju deteta, koliko je važno da se roditelj kompletno, maksimalno, i to maksimalno koliko god je u datom trenutku ili u nekom periodu moguće, posveti svom detetu, da mu pomogne, da se sa njim igra, da mu bude i potpora i podrška i sve ono što je detetu zapravo neophodno. Ne onako što bi bilo poželjno, nego čini se baš zapravo što je neophodno. Mi u stvari ne možemo ni da znamo koliko je osetljiv dečiji svet. Sa pozicije roditelja neka kritika koju uputimo detetu, primedba za koju mi ne mislimo da smo na neki način povredili dete, ono doživljava jako teško. U svom svetu mašte, pogotovo kad je dete malo, mnogo što izgleda zastrašujuće i opasno. I zahtevi roditelja mogu da, sasvim opravdani, mogu za dete da budu pomalo i, kao što rekao, zastrašujući, jer se pita da li će moći da odgovori roditeljskim zahtevima, da li je dovoljno voljeno, da li će opravdati poverenje svojih roditelja. Zato je važno zaista osluškivati reakcije deteta. Osim toga, mi kao roditelji treba da pružimo sigurnu bazu rasta. U psihologiji je zaista vrlo popularna teorija attachmenta, odnosno sigurne privrženosti, koja je osnova i dečijeg intelektualnog i emocionalnog razvoja. Mnoga nova saznanja su pokazala da neki traumatski događaji u detinjstvu zaista mogu da izazovu velike posledice za dete, jer se ono brani najprimitivnijim mehanizmima odbrane, a to je, da kažem, afektivna izolacija, odvajanje od teških emocija i onda to dete jednostavno nema dobar kontakt sa sobom. Dakle, mi ne možemo da zaštitimo decu od svih neprijatnosti u životu. Ali ako smo mi kao roditelj zreli, ako imamo dobar kontakt sa svojim emocijama, mi ćemo pomoći detetu da njegove neprijatne emocije i strahovi budu
osvešćeni da ono može da priča o tome. Naravno, neće moći o tome da priča baš kad je sasvim malo, nego već kad uđe u neki period da dobro ovlada jezikom, da se druži sa vršnjacima, što je naravno zreli, to je i lakše. Ali ta otvorena komunikacija, da recimo kada dete zaplače zato što nešto nije dobilo, pa to je bes, nemoćan bes. Ne moramo odmah da se ljutimo, ne moramo biti pregrubi, ali ne moramo mu ni dozvoliti sve što hoće. To je isto važno. Znači, roditelj svojim strpljenjem i razumevanjem može mnogo da olakša odrastanje svom detetu. Osim što mu dajemo sigurnost da smo tu uz njega, da smo pouzdan oslonac, da nismo tu da mu nalazimo mane i da ga kritikujemo, mi možemo, naravno, svojom emocionalnom toplinom da oblikujemo i emocionalne reakcije deteta. Dakle, emocionalnost deteta je jako važna. Ono je uči od svojih roditelja. I te prve godine, to je već klasika psihologije, su jako značajne za razvoj. Tu se stiče naš karakter. Hteli, ne hteli, mi prenosimo na svoju decu emocije. Ako smo ljuti, ako smo neraspoloženi, ako smo tužni, dete to prima, jer ono u tim najranijim godinama uglavnom reaguje na emocije roditelja. Tek kasnije ono može da verbalizuje, može da komunicira na drugačiji način, postaje racionalnije. Ali tu negde u prvim godinama radost roditelja je i radost za dete. Zbog toga, naravno, još više prozivamo roditelje, ali je važno da znaju da treba poštediti decu teških svađa i uzajemnih sukoba. Naravno da dobar brak ne isključuje i svađe i sukobe, to je alfa i omega zajedništva, ali je dobro, kao što su nekada naši roditelji radili, da ako je moguće, deca to ne gledaju i ne slušaju. A kada je reč upravo o tom odnosu roditelj-dete ili roditelji-dete, kako se i otac i majka ili staratelji odnose prema detetu, koliko je zapravo empatija važna? Empatija pre svega kod roditelja ili staratelja, dakle kod onih koji brinu o detetu, koliko je to bitno? Izvanredno je važno. Izvanredno je važno. Empatija ne mora da znači da ako je dete tužno, da ćemo i mi biti tužni. Roditelj je tu da pokaže da se može podneti tuga, da se može razumeti tuga, ali nemarnost za dečije osjećanja jeste jedna od velikih grešaka roditeljstva. Empatija je osnov našeg zajedništva. Empatija je osnov altruizma, prosocijalnih orijentacija. Učiti decu da sarađuju sa vršnjacima, da ih razumeju, da budu emotivni i osjećajni, da budu oni koji pomažu i brinu jedni o drugima, je jako važno. Ali negde je temelj tog prosocijalnog ponašanja i altruizma empatija. Ne kažem da svaki roditelj ima kapacitet za empatiju. Dešava se da kroz odrastanje u lošim porodičnim uslovima, razne traume, gubici, mogu da liše roditelja empatije u izvesnoj meri. Neki roditelji su empatični. Strašno je ako uopšte nisu empatični, ako pokazuju jedno odbacivanje prema detetu, nerazumevanje, nipodaštavanje, grubo kažnjavanje. Nažalost, moram da kažem da smo imali prilike da čitamo o užasnim postupcima roditelja prema deci. To ja smatram ekstremima, nedopustivim ekstremima. Ali zaista je empatija jako važna. Dakle, hoću da kažem, to ne znači povlađivati detetu sve, ali to znači otpratiti prosto emociju deteta, ako mu uputimo kaznu, ako mu uputimo kritiku, moramo znati koliko to ranjava dečiju dušu. Možda ne mora tako. U čemu zapravo, profesorka, roditelji greše danas? Dakle, možda ne sa tom željom da urade, naravno, nešto nužno loše, možda iz najbolje namere, a opet se dogodi da ne bude dobro. Gde najčešće grešimo?
Pa najčešće grešimo, recimo, o tome što ne prepoznajemo, ajde sad da se vežem za adolescentni uzrast, tu potrebu dece da se osamostale. Nekada baš u trenutku kada deca krupnim koracima grabe u svoju budućnost, roditelj počinje da ih vezuje, da se plaši tog odvajanja i to je veliki izazov za porodicu i za roditelje. Dakle, ta potreba za separacijom treba da bude prepoznata i podržana. Iz raznih razloga ona može da bude sputana od strane roditelja, ali o tome nećemo pričati. Ovo što ste rekli, empatija, jako važna. Kritika nikad nije bila dobro sredstvo da se nešto promeni. To je velika zabluda. Roditelji misle ako iskritikuju dete da će postići željeni rezultat. Pa kaže, ja sam mu rekao, pa sam ga upozorio, pa pretio sam, pa kritikovao sam ga. Pa nećemo dobiti željeni rezultat. Ponekad, da, kritika jeste važna i neizbežna, ali suština je da pomogneš detetu da dođe do pozitivnih ishoda, da mu se posvetiš. Ako je uradilo nešto loše, da mu objasniš zašto to nije dobro za njega, a onda naravno da mu kažeš šta je dobro. Znači, ako se dete potuče, ako se desi da se posvađa sa drugom i sa drugaricom, roditelj treba da sasluša razloge, treba da ohrabri dete. Isto tako nije dobro savjetovati deci da odbace prijatelja olako i da iza svake svađe treba da bude raskid prijateljstva. Treba osnažiti decu da mogu da urade stvari koje će povratiti prijateljstvo. Da, neke stvari za decu su jako važne. Ne smemo im ukinuti nadu. Nada je jako važna. Čak i onda kada je neminovno da se izgubi, recimo, kućni ljubimac, treba utešiti dete. Znači, šta su greške? Šta roditelja muči? Muči ga. Kako da kod deteta izgradi odgovornost, kako da izgradi radne navike, kako da ga spremi za svet rada. A s druge strane se pita u kojoj meri treba da bude uporan, istrajan u tome, odnosno kad treba da stane i da kaže detetu pa dobro, ja sam zadovoljan onim što si ti postigao. Ta dilema roditeljska ume prilično da traje. U svakom slučaju, ne treba preterivati sa roditeljskim ambicijama, jer one mogu da jako povrede dete, da mu stvore osjećaj da nikada nije dovoljno dobro, da nikada neće biti uspešno i da ono što zaista nosi u sebi, osobine koje nosi, veštine i znanja koje poseduje, da nisu dovoljno dobri. Treba li, recimo, i u kojim to slučajevima obratiti se stručnjaku i otići na savjetovanje, otići psihologu? Dakle, kako je vaše iskustvo? Kada bismo to trebali da radimo, ne samo sa detetom, nego da roditelji dođu i sami da se posavetuju kako to treba biti dobar roditelj, kako da podignemo i poboljšamo kvalitet našeg roditeljstva, odnosno onoga što umemo i možemo da pružimo svom rođenom detetu? Pa ja bih svima preporučila. Sad možda je to neki narcizam moje profesije, ali zaista puno toga je istraživano kada je u pitanju roditeljstvo. Puno toga se menja tokom vremena. Ulazak u ulogu roditelja zahteva pripremu. Ne treba se opterećivati očekivanjima da će nam sa svih strana pritrčati u pomoć babe, dede, prijatelji. Najveći teret obaveza nosimo sami. A s druge strane, jako dobro znati kako teče razvoj deteta, kako teče emocionalni, socijalni, intelektualni razvoj. Zašto je to važno? Zato što kad mi porastemo, zaboravimo kako to beše. Možda nam neko može preneti, ali ipak, ulazak u ulogu roditelja, pogotovo sa prvim detetom, je pravo iskušenje. Opterećeni ste strahovima. Hoćete da budete najbolji mogući roditelj, da reagujete na sve potrebe deteta. Hajde da vidimo koje su zaista te prave potrebe deteta.
Naravno, to je moj savjet onda kad nema problema. Ali kad se problemi pojave, treba otići i posavjetovati se zato što neki problemi su razvojni. Znate, dečije ne s kraja prve godine. Može jako dugo da se praktikuje i to nije ništa neobično. To je razvojno. Dete nije ni tvrdoglavo, ni baksuz, ni neposlušno. Ono jednostavno brani svoj identitet i njegovo ne treba uvažiti. E, nekad treba ga ubediti da to ne treba da bude da. Nekad probamo jedan put, dva put, ali nekad, Boga mi, podviknemo. Nema šta. Ako, recimo, u adolescenciji primetimo da naše dobro dete odjedan put neće da uči, ne ponaša se na isti način, zatvara se u sebe. Šta to znači? To znači mnogo toga. Ali svakako da hormonalne promjene sada utiču na to da ulazi u svet fantazije, seksualnih maštarija, da mu je teško da uči, a još teže o tome da priča sa roditeljima. Da se osjeća neobično i samom sebi, a kamoli drugima. Pa onda dolazi otpor prema roditeljima, pa onda tvrdoglavost, pa vežbanje nezavisnosti. I u jednom trenutku to ipak prođe i ponovo nam se vrati dete. To su neke razvojne promjene, ali i u tom periodu roditelj mora biti budan. Mora da bude uz dete, mora da proprati šta radi. Jer te razvojne promjene su i razvojni rizici. To ste veoma lepo rekli i zapravo ja se nadam i da možemo da usvojimo da to tako zapravo i bude i da većina roditelja može to da prihvati i da primeni u svojoj svakodnevnoj praksi, odnosno u svakodnevnom životu. Profesorka, kako bismo zaokružili ovu priču, hoćemo li neki savjet dati roditeljima? Eto, kako bismo posavjetovali, odnosno šta ćete nam reći, kako da to roditelji malo više brinu o svoje deci, kako da sačuvamo decu od savremenih, možda nekad ne nužno, ali ponekad i loših uticaja, sredine, interneta, videoigara, svega onoga što može, znate, onako kako malo čas i govorimo, da bude i dobro i loše, zavisi kako se koristi u potrebi, ali opet neko ko je odrastao i razume može to bolje da sagleda i kontroliše. Pa što ćemo reći roditeljima? Kako to treba sačuvati dete? Ako roditelji jesu prisutni u životu svog deteta, i otac i majka, što je jako važno, zašto sad to naglašavam? Zato što niz istraživanja, da kažem, u prošlom veku, naročito 90. godina prošlog veka, je u prvi plan stavljao majčinstvo i kvalitet materinske nege. Međutim, sve više je postalo jasno da je uloga oca itekako značajna, da je njegovo prisustvo itekako značajno. Ne mora se brinuti na isti način kao majka, ali definitivno za socijalnu adaptiranost i akademsku uspešnost prisustvo oca je itekako važno. I naravno tu ide i prosto i značaj te porodične kohezije i prisustva oba roditelja. To ne mora biti uvek biološki roditelj, da se razumemo. Prisustvo je važno i da bi se izbegli razni problemi sa antisocijalnim ponašanjem. Jedan svojevremeno na fakultetu smo radili jedan mali projekat Internet, moj imaginarni prijatelj. Gdje smo između ostalog napravili publikaciju vrlo malu, ali čitljivu za sve, naročito za roditelje. Sa idejom da roditelj zajedno sa svojim detetom ili decom napravi web sajt svoje porodice. Znači, hajde da zajedno učestvujemo i da stičemo veštine i da kreiramo nešto što je u vezi sa našom porodicom i da se i kroz to napravi nekakvo porodično jedinstvo. Svakako treba decu upozoriti kad su u pitanju opasnosti na internetu, od različitih kontakata sa nepoznatim ljudima, od toga da postoji i lažni identiteti na internetu, da ako se desi nešto neprijatno, da to podele sa roditeljima, da ništa nije strašno, da ne treba da budu tajne među njima, da također
komunikacija na internetu mora da bude primerena, da nikakva agresivna komunikacija ne dolazi u obzir ni od strane našeg deteta, ni prema njemu i da o tome obaveste svoje roditelje. Ne moramo da damo odgovore odmah, ne moramo da znamo sve odgovore, ali ono što je važno je da izgradimo poverenje da dete može da nam saopšti i neprijatne događaje, da se, ajde da kažem popularnim jezikom, presrami pred nama i da može to da podeli. Dakle, ako smo uspeli da napravimo sigurnu bazu rasta na početku, u detinjstvu, onda verujem da ćemo taj odnos sačuvati. O nekim delikatnim temama možda nećemo moći da govorimo, ali je važno da deca znaju da uvek na nas mogu da se oslone, da ih nećemo odbaciti, da ih nećemo izgrditi, da ćemo ih saslušati i zato je kontrola gneva jedna od važnih obaveza roditelja. Dakle, ono poverenje koje se izgradi da dete može i da se otvori i da zapravo zna da u svom roditelju, nekome komu je najbliži, ono zapravo ima najveću sigurnost, najboljeg prijatelja, najveću pomoć i ono, onu sigurnost, sve ono što mu je neophodno ima tu kod svog roditelja, kod svog najbližeg. I jedna reč još samo na kraju. Ako je porodica, ako možemo da kažemo da je ta povezanost među članovima porodice kao jedan lanac, onda je on onoliko jak koliko je jaka njegova najslabija karika. Profesorka, hvala vam najlepše na vremenu koje ste izdvojili večeras za emisiju Dijagnoza i na svim zaista lepim, razložnim i korisnim i savjetima i preporukama koje ste dali nama, odnosno našim gledaocima o tome kako pristupiti svom detetu, da roditeljstvo nije bauk, da sve čemu priđemo sa voljom možemo da uradimo upravo kako treba. Ako negde izabrljamo ili smatramo da smo negde pogrešili, da nam treba dodatnog saveta, stimulacije, to je stručnjak uvek da nas posavetuje i da nas onako vrati u pravi kolosek ili na pravi put. Hvala vam najlepše. Hvala i vama. A mi, poštovani gledaoci, sada idemo na jedan blok reklama, nakon čega nastavljamo priču o zdravlju. Ostanite sa nama. Onim najčešćim oboljenjima ili bolestima čini se da mnogi ljudi znaju mnogo, neki i skoro sve. Možemo da se savjetujemo sa lekarima, specijalistima. Ponekad pogledamo neki problem kako izgleda na internetu, odnosno pokušamo da se preventivno sami posavjetujemo i vidimo kako možemo neki problem da rešimo. Šta se radi kada je reč o retkim ili autoimunim bolestima? Koliko zapravo znamo o njima? Da li znamo dovoljno i šta bismo trebali o njima da znamo? Pogledajte priču o lupusu i važnosti da o toj bolesti znamo bar one osnovne informacije. Doktor Tatjana Jeftović Stojmenov, redovni profesor Medicinskog fakulteta u Nišu, već 32 godine boluje od sistemskog lupusa, autoimune bolesti koja može zahvatiti sve delove tela. Promene su najprimetnije na koži i zglobovima. U najtežim oblicima lupus može oštetiti srce i bubrege. Bolest je podmukla i vi dobijete nespecifične simptome umora, malaksalosti, gubitka apetita, gubitka težine, opadanja kose, a da pritom ne znate o čemu se radi. Ali je bolest napala bubrege kod mene i oni su u roku od mesec dana razvili simptome akutne bubrežne insuficijencije. I da to nisam na vreme primetila i da me nisu poslali u referentni centar u tom trenutku u bivšoj Jugoslaviji, ja bi verovatno izgubila bubrege i danas bi bila na transplantaciji. Imala sam sreće da u tom trenutku primene najnoviju terapiju i da se ja u roku od mesec dana vratim na fakultet i vratim svojim obavezama. Najteži oblici ove bolesti jesu kada se javi na nervnom sistemu, bubrezima ili srcu. Najblaži je oblik koji se javlja na koži. Kod najtežih oblika terapija je doživotna. Dijagnostifikovanje bolesti na vreme i redovna terapija ključni su za držanje lupusa pod kontrolom. Ja imam običaj da kažem da je 30% do doktora, 30% do pacijenta, do leka, a 40% je do pacijenta. Ako pacijent ne prepozna svoje simptome rano i ne obrati se rano lekaru,
kašnjenje sa dijagnozom uvek povlači za sobom komplikacije i teže lečenje i teže postizanje remisije. Dakle, vrlo je važno znači i na nama da znamo koji su simptomi lupusa. Simptomi su različiti zavisno od toga koji je organ zahvaćen. Neki od njih jesu šetajući bol u zglobovima i njihovo oticanje, crvenilo, migrene, problem sa vidom, promjena raspoloženja, depresija. Sistemski lupus se javlja u životnom dobu od 15. do 45. godine i to 9 puta je češće kod žena nego kod muškaraca. Na razboljevanje genetska predispozicija učestvuje u rasponu od 20 do 50%, ali je važan i uticaj faktora rizika kao što su česte infekcije, stres, konzumiranje cigareta, zamena noći za dan. Za terapiju ovi pacijenti mesečno izdvajaju oko 100 evra. A iz zdravstvenog fonda za sada postoje naznake da će se neophodni biološki lekovi uskoro naći na pozitivnoj listi. Inače, od ove bolesti pate i pojedine svetske muzičke zvezde kao što su Seal, Selena Gomez i Lady Gaga i koji su javno govorili o teškoćama i njihovoj borbi na ublažavanju simptoma. Vikend za nama, posmatrano u zdravstvenom, odnosno naučnom smislu, obeležio je i kongres koji je održan u Institutu Niška Banja. Ovaj veoma prestižan naučni skup okupio je stručnjake iz čitave države. Nakon 2 godine pauze zbog prisustva pandemije virusa korona u organizaciji Instituta za lečenje i rehabilitaciju Niška Banja, Medicinskog fakulteta Univerziteta u Nišu, Odbora za kardiovaskularnu patologiju Srpske akademije nauka i umetnosti, Udruženja kardiologa Srbije kao i Srpskog lekarskog društva Podružnica Niš, pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja Republike Srbije, tradicionalno je otvoren kongres kardiologa. Ovaj naučni skup okupio je najbolje stručnjake iz čitave države. Ukupno je predviđeno po programu 10 sesija sa 62 predavača po pozivu. Biće jedna sesija koju organizuju medicinske sestre, tehničari i fizioterapeuti i naravno biće 16 originalnih saopštenja zasnovanih na ličnim iskustvima i na ličnom radu lekara kako iz naše ustanove, tako i iz drugih zdravstvenih centara, prezentovana kao poster prezentacije. Naravno, kongres je akreditovan od strane Zdravstvenog saveta Srbije i kažemo ovo je jedinstvena prilika da se sa kolegama vidimo posle ove pauze i da razmenimo iskustva, što bi rekli, on site. Svečanom otvaranju prisustvovao je veliki broj lekara i stručnjaka iz oblasti kardiologije, ali i drugih grana medicinskih nauka. Tema ovogodišnjeg skupa je aktuelnosti u kardiologiji 2023. A sam kongres okupio je i najeminentnije stručnjake koji su uzeli učešće na ovom skupu i u vidu predavača. Ovde su zastupljene na aktuelnostima u kardiologiji 2023. najvažnije stvari, uglavnom se bavimo vodičima Evropskog udruženja koji su izašle prošle godine u Barceloni, a takođe i Američkog koleđa kardiologa koji je bio prošle godine isto u Bostonu. Tako da ti vodiči koji su najnoviji, mi ovde kroz prikaz slučajeva na srpskom jeziku pričamo svim slušalcima, ovde se okupi tradicionalno oko 500-600 učesnika. Ovaj kongres traje 3 dana od 11. do 13. maja, a cilj mu je razmena stručnih mišljenja kardiologa najboljih i najvažnijih kliničkih centara čitave Srbije, predavanja o postignućima u skladu sa tehnologijom koja je u službi medicinskih nauka, kao i predstavljanje savremenih metoda zahvaljujući kojima se spašava, prevenira, olakšava i produžava život pacijentima koji boluju od kardiovaskularnih bolesti ili su u nekom od faktora rizika. Poštovani gledalci, mi smo došli do samog kraja večerašnjeg izdanja emisije Dijagnoza. Ono što ću vas ja na samom kraju podsjetiti je da je danas 15. maj, Međunarodni dan porodice određen na globalnom nivou i dati vam jedan ovako
topao ljudski savet. Budite sa svojom porodicom, volite svoju decu. Učinite koliko god možete u onom malom da bude dobro i vama i onima koje volite i koji vas vole kako biste učinili i nešto veće za širu zajednicu. I naravno, ostanite uz program Radio Televizije Belami. Prijatno večer.